Bošić, dobar dan, dobrodošli u Kažiprs. Dakle, vi praktično u Kažiprs dolazite sa sastanku u vladi. Da li je sad ova najava koju je Goran rekao pogrešna? Jeste li se nešto dogovorili? Možda otkazujete štrajk? Dobar dan. Ne, nismo se ništa dogovorili, imajući u vidu da smo mi na prošlom sastanku zahtevali, odnosno posle prošlog sastanka zahtevali od našeg ministra, tačnije ministarke pravde, da pre sledećeg sastanka, to je danas, oni prikupe određene podatke od Ministarstva finansija o platama ostalih budžetskih korisnika kako bismo mi mogli da izvršimo poređenje naših plata sa tim platama, iako u ovom momentu znamo da je osnovica za obračun policijskih plata i vojnih viša za 38%. Međutim, mislite danas... da ste u poziciji da se poredite sa vojskom i policijom? Mislim da da. Na osnovu zato što, čega? Zato što radimo slične poslove. Činjenica je da... Slične poslove, oni su na terenu, vi sedite u kancelariji, dakle kancelarijski posao. Jeste, u pravu ste to kada kažete, ali zaboravljate da i mi imamo posla sa tim istim licima koje hapsi policija i naši zaposleni u zatvoru koji bi trebalo da imaju barem nešto neznatno veće plate od policije, oni to nemaju, a isto rade težak posao. A kad pominjete vaše u zatvoru, dakle, Asocijacija nezavisnih sindikata Srbije, grupacija sindikata uprave za izvršenje krivičnih sankcija, neće štrajkovati 1. novembra, to je vest koja od njih stiže. Oni su postigli dogovor s ministarkom pravde o visini povećanja, da neće biti otpuštanja i da se posebnim zakonom uredi status zaposlenih u toj upravi, da se obezbede uniforme za zaposlene i tako dalje i tako dalje. Dakle, kako te kolege koje ste sad pomenuli mogu da se dogovore, a vi ne možete? Pa to je manji broj. To je nereprezentativni sindikat. Štrajkuju dva sindikata. Odnosno, dva sindikata su donela odluku. Jedan je većinski sindikat Pravosuđa Srbije, reprezentativan, i drugi manjinski SOPOS, koji je takođe reprezentativan. O sindikatu o kojem pričate, to je jedna manja grupa ljudi. Čini mi se čak da kolega koji vodi taj sindikat ima duplu platu i radi u upravi za izvršenje krivičnih sankcija. A o kom broju vi govorite? Dakle, ko izlazi na ulice sutra? Ne izlazi niko na ulice, mi štrajkujemo u okviru svojih zgrada. To znači šta? Ko sutra ne može da završi neki posao u sudovima? Sutra uopšte građani neće moći da završe posao u sudovima. Dakle, neko ko ima zakazanu parnicu, komšijska svađa ili, da kažem, neke manje hitne stvari neće se raditi. Radit će se samo pritvori. Dakle, hitne stvari mi nikada ne bismo dozvolili da zbog nas neko bude pušten iz pritvora, a da ne bi trebalo, ili da ostane, a da ne bi trebalo. A inače znamo da plaćamo velike odštete zbog neosnovanih pritvora, ali to nije zbog nerada službenika. I kako ćete vi sada objasniti građanima da oni nisu taoci nekog vašeg hira ili alavosti, jer vam je neprihvatljivo 5% povećanja koliko vam je ponuđeno iz vlade ili jednokratna pomoć koja vam je takođe ponuđena? Mislim da imamo... A prihvatljivo ostalim kategorijama, prosveti, zdravstvu, vojsci, policiji, penzionerima? Pa mislim da to možemo da objasnimo na jednostavan način. Dakle, sutra u štrajk stupaju službenici, to su oni mali vredni mravi koji pomažu sudijama i tužiocima u radu. Dakle, službenici od kojih ne zavisi ishod sudijskih postupaka. Koliko je ta plata? Ajde mi samo recite. Pa plata se kreće od 25.650 do 30.000 dinara, s tim što moram da kažem da mi primamo i onu pomoć od 4.000 dinara. Mi ništa ne krijemo, dakle, tražili smo podatke koji bi bili uporedivi sa našim platama. I šta su vam ponudili danas iz vlade? Ništa konkretno. Bilo je da se odlučimo da li smo za 5% ili tu jednokratnu pomoć. Dakle, nama ništa konkretno nije ponuđeno. Reću vam zašto je za nas neprihvatljivo tih 5%. Mi u prethodnih 6 godina nismo dobili povećanje plate. Nama je smanjena plata 10% kao i svima, a neki drugi budžetski korisnici su dobijali povećanje plate. Dakle, poslednje naše povećanje plate bilo je 2010. godine kada smo štrajkovali. A vi mislite da neko danas ima da vam da, ali neće? Da, mi mislimo da ima novca, ali da neće da nam daju. Pa evo, na primjer, reći ću vam da mi velike iznose novca plaćamo na ime odštete nereizabranim sudijama u prethodnoj pogrešnoj i neustavnoj reformi i mi do danas nismo čuli koji je to iznos novca. Dakle, novca ima, očigledno, ali nema da se plati pošten rad tih malih službenika. Ali sve vreme ste govorili, dakle, ovo štrajk se javlja jako dugo, i sve vreme ste govorili tražimo kompromis. Zašto ovo što vam je ponuđeno, 5% ili
jednokratna pomoć nije taj kompromis, pa da onda idete dalje, već mora da se ide u štrajk. Da vam kažem nešto, vi ste potpuno u pravu. Mi smo iskren, korektan partner socijalni. Ovo nije štrajk iznenada. Mi smo još tokom maja najavili da ćemo štrajkovati ukoliko neko ne obrati pažnju na nas i na naš materijalni položaj. Pa obratili su pažnju, kažu izvolite 5% ili jednokratnu pomoć. Ali mi smatramo da ova povišica koja je najavljena, bravo, to je odlično i trebaju ljudi da dobiju povišice, međutim mi ne znamo merila na osnovu kojih je određeno da neko dobije 5%, da neko dobije 7%. Mi svi živimo u Srbiji, plaćamo iste cene. Prema tome, pritom, da vam kažem nešto, za nas je to neprihvatljivo zato što to još više narušava odnos plata budžetskih korisnika i nas. Dakle, ne postoji, mi smo diskriminisani u odnosu na druge i mi smo to hteli da dokažemo dokumentom. Da su drugi dobili 5%, onda biste vi tih 5% prihvatili? Ne, drugi su dobili i sad 5% i prošli put su dobili povećanje, ja vam ponavljam, poslednjih 6 godina. Zaposlena administracija, dakle, oni mali službenici, zapisničari, dostavljači, referenti, kuriri, službenici u zatvoru, nisu dobili dinara povećanja plate. I sutra ulazite u štrajk, do kada? Do kada? To ne zavisi od nas, nego od našeg poslodavca. Hvala vam. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vam.